Pa ne treba akreditacija. U pozivu njihovom na sajtu Vuk Jeremić, ili kako se već zove sajt, ne treba akreditacija. Dakle, u pozivu jutrošnjem, sad sam pokazao kolegama, piše da ne treba akreditacija. Akreditacija je izmišljena. Da je problem u akreditaciji, onda bi pustili valjda koleginicu studija B koja ima tu akreditaciju. Drugo, izvinite, ja imam snimak i svedoke i valjda je to snimila i kamera studija B. Mene su Miljuš i Miloš Garić izgurali fizički iz prostorije kad sam krenuo da uđem. Zaključana su vrata. Da, sprečili su me da uđem i ovde i ovde. Dakle, i sad oni meni spočitavaju da ja njima smetam. Ne, oni meni zabranjuju da radim svoj posao. Oni meni zabranjuju da radim svoj posao. Gospodine Miljuš, ja sam čutao dok si ti... Pričate već sat vremena. Dobro. Dakle, ovako, ja sam, nigde ne piše. Da li znate jednu konferenciju za štampu? Osim konferencije za štampu kada dođu Putin i Bajden da je potrebna akreditacija. O kojoj stranačkoj konferenciji pričamo da je potrebna akreditacija? O čemu se ovde radi? Ovo je ovde podela na novinare, podobne i nepodobne. Nigde ne piše u pozivu. Pogledajte danas poziv koji je upućen preko Tanjuga svim redakcijama. Uvek kada treba akreditacija piše treba akreditacija. Ovde lepo piše ne treba akreditacija. Nemojte, zapravo ne piše da treba akreditacija, što znači da ne treba. Dakle, a koji su novinari ostavljeni napolju? Hoćete mi kažete da Olja Bećković ima akreditaciju, koja je sad upravo ušla? Ljiljana Smajlović, koja je sad naišla, predsjednica US-a, kaže da je ovo najgore kršenje profesionalnih prava. Po zakonu o javnom informisanju niko nema pravo nikome da uskrati pristup informacijama od javnog značaja. Tačka. Šta oni izvode ovde? Na što ovo liči? Pa ovo je najgora cenzura i najgora zabrana medija, najgore nasilje nad medijima. Vuk Jeremić je juče došao ispred naše redakcije, ispred Informera, najavio milionsku tužbu. Jel mu neko ima nešto bilo šta protiv da je hteo da dođe kod nas? Naravno da bismo ga pustili u redakciju, jer to je civilizovano. On je danas pozvao na konferenciju za štampu, odnosno njegova supruga, i onda nam ne da da uđemo. Ne da nam ne da da uđemo iz ne znam kog razloga, nego zato što ne znam šta misle. Pa nisam ja lud, pa nisam mi mislili da uđemo unutra, pravimo skandale. Pa na konferenciju za štampu mene puštaju ljudi s kojima se nikako ne slažem. Pa pušta me Dragan Šutanovac, pa ulazim na konferenciju za štampu onoga Stevana Dojčinovića, Saše Radulovića, svih. Nikad nikom nije palo na pamet da mi zabrani da uđe na konferenciju za štampu. Tek sad Jeremiću i tek sad njegovoj gospođi. Ovo je skandal nad skandalima. Ovo je strašno nasilje. Nemojte ovo, dakle, novinari, što je najgore od svega, novinari, Miloš Garić i Branko Miljuš su se pretvorili u telohranitelje. Oni guraju novinare koji nisu po volji njihovoj gazdi i gazdarici. Ne smemo da uđemo unutra. Zamislite šta bi bilo da je Vučić napravio spisak nepodobnih novinara i izgurao ih iz svoje stranke. Ili izgurao ih iz svog izbornog štaba. Pa na šta to liči? Pa ne možemo sada imamo dvostruke aršine.